Miroslave, Miroslave, priprate. Serija dok se pokope crte, vidi. Evo ti gore crta, mister. Služi pre vini materijale što pokrati. Dobro, onda vučemo do ovih crta da pokupimo na metar i po dva. Pa, poslije ćemo, da. Nalazimo se na transportnom sistemu, na delu gde se navlači traka. U ranijim emisijama videli ste kako su ove trake izgledale, njihova istorija, zašto su takve, već postoji. Znači, sad smo krenuli sa obnavljanjem i navlačenjem traka i pored nas je šef elektromašinskog održavanja. Može da nam se predstavi, da nam kaže malo više o svemu ovome, o ljudima, o poslu, o celoj što, o celom procesu proizvodnje i naravno da nam kaže, mada mi znamo koliko znači trake što se rudnika tiče, šta će posle ovog da se olakši, kako će da bude sve kad se ovo završi. Izvolite. Ja sam Dragan Dobričić, šef sam elektromašinskog održavanja ovde na transportnom sistemu, mašinski sam inženjer po struci. Ova traka F, pored koje se vi nalazite, ona od 98. godine, ona je skraćena po njenoj širini, znači radila se nekih 850 mm od njene stvarne širine koja je 1000 mm, to je 1 metar i kapacitet proizvodnje je bio manji. S ovom zamenom trake sada mi dobijamo na većem kapacitetu proizvodnje i olakšat ćemo nama što se tiče transport rude sa druge faze transportnog sistema do drobljenja na dalju preradu. Uz ovu traku mi smo otvorili i druge vrste poslova, kao što je recimo generalni remont primarne drobilice, člankasti dodava čef i gumiranje bubnjeva na trakama C i C1, zamajas na transportnoj traci C1. Samim tim, uz ovu zamenu, mi smo sa ovim zastojem obuhvatili celokupan onaj prioritetni posao koji je bio potreban da se odradi i nadam se da u bliskoj budućnosti transportni sistem neće imati problema. Da. Želim da se zahvalim u ovom poslu svim ovim ljudima koji su radili sa mnom i koji su nam ovde pomogli. Imao sam tri grupe radnika, radili su što se tiče mašinaca dve grupe i vulkanizeri. Želim da se zahvalim i mom bliskom saradniku Minić Peku sa kojim sam organizovao ovaj posao i koji mi izašao u susret što se tiče ove organizacije i svega, jer je obiman posao koji ovakav zahvat nije do sada urađen na transportnim sistemima. Želim da se zahvalim pomoćniku direktora za elektromašinsko održavanje Bratislavu Blagojeviću, zameniku direktora Andreji Markoviću i našem direktoru Svetomiru Musteciću. Hvala vam. Znači, mi smo bili ovde skoro. Posao je, da kažem sad, već kraj je posla završen, ja mislim, u baš kratkom roku. Koji je to period? Mi smo imali rok, kako smo predstavili, od 15 dana da završimo ovaj posao. Uz sve te probleme, malo nam je manjkala i dizalica, imali smo problema sa građevincima, isto koji tu smo nešto uradili. Posle toga su se uključili u posao. Samim tim završili smo tačno na tih 15 dana. Možda nećemo otići, čini mi se, ni dan preko onog planiranog zastoja što je odrađeno. Dobro, hvala vam. Cile vas zovu. Mi ćemo da se trudimo da prisustvujemo puštanju ove trake. Vi ćete da nas obavestite o tome. A sada ćemo malo da vidimo šta kažu radnici. Molim! Stanima, moraš da budeš u kontaktu samo dok ne prođu žabice i sajele. Svakako, nego čekaj sad, rezervu smo napravili, sad idemo na žabice. Dobro. Jer možemo sad bulbu se... Hop!
Stani! Ajde! Polako! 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 Koliko? Dobar! Koliko treba da se zateže? Metar, dobro, imamo rezervu, jel? Dobro. Cejlo Lišnovica, bravar na transportnom sistemu. Kako vam se čini sve ovo što je urađeno? Je li je bilo teško? Nije bilo ni lako, nije bilo ni teško. Koliko vidim, atmosfera ovde je ovako baš udarnička, dosta ste ovako, da kažem, originalni sa ovim šeširima, vi nemate šešir, ali usnimit ćemo ove ljude pozadi i ovaj, nekako ste mi pozitivni, jer ste radili ono, mislim, jeste to posao, ali da li je bilo, da kažem, i nekog zadovoljstva u tome što će traka da proradi? Dobro, dobro, normalno da će da bude zadovoljstvo. I... A vi radite baš na kojim poslovima? Baš im bravo održavanje transportnih traka i drobljica. Koliko ste već ovde, ovih 15 dana, što kaže cijele, sve, da, sve vreme ste ovde? Da, sve vreme smo ovde, od 7 sati do uvečer, do 17 sati. Znači, smena ne postoji nego kad se završi posao? Da. U stvari, samo još nešto, ne do 17, nego do 19 sati. Do 9? Hvala vam najviše. Polako sada stiže, polako, polako! Ajde, Drko, molim te. Samo polako, cijele. Ajde, uđi ono. Ajde, cile! Evo nam sad, znači, ovih radnika, malo mi je bilo neobično kad smo stigli sa šeširima. Sada će da nam se predstave da kažu malo nešto o ovom poslu i da nam kažu koliko su zadovoljni uopšte onome što su radili. Ja sam Sreten Zlatić, vulkanizer, održavanja transportnih traka. Što se posla tiče, posao mora se obavi. Sve ostalo, vrućine su bile veoma visoke i jake. Radi se na otvorenom. Radimo do završetka, znači ne postoji smene, radimo prva, druga smena non stop. Već 12. dan radimo, tako. Šta da kažem, sve za firmu. Sad, koliko su drugi zadovoljni s nama, vidjet ćemo. Ja mislim da niko neće moći da ima nešto protiv. Mi se nadamo. Novica Trujanović, VKV, vulkanizer održavanja transportnih traka. Evo ovde radimo već 12. spoj danas i završavamo u stvari sa ovim trakama. I to je to. Kakav je osjećaj kad znate da će recimo baš vašim radom da recimo proradi, da kažem, proradi transportni sistem i da će da ove bude mnogo, mnogo lakše sad od druge faze pa nova? Pa s obzirom da sam ovu traku imao čast i da montiram 89. i sad evo po drugi put je radim, zadovoljan sam što će opet da krenu proizvodnja i tako. To će da vam budu u stvari najveća nagrada. Hvala vam puno. Evo, završio. Pa znam, sad ima previše rezerve. Neka, ništa više, sedite. Sedite loše. Ima. U pravu. Ništa ne pali ako rezerva tamo. Molim. Moraš da budeš u kontaktu sa mnom dok ne prođu žabice i sele. Svakako, nego čekaj sad, rezervu smo napravili, sad idemo na žabice i na ploč. Jer možemo sad bulbuserom da... Ajde, polako! Stani! Sada ćemo da kažem, obavimo razgovor sa još jednim aktorom ove priče, znači poslovođom održavanja transportnih traka. Održavanja, gospodin? Racić Mišo. Možete li vi da nam kažete iz svog ugla i uopšte sve što bi bilo bitno i nama i ovim našim gledocima i slušalcima i naravno rudniku u vezi ovoga? Pa zamena ove transportne trake je prvi put, ona se menja sada od ugradnje. Ona je dugačka oko 3000 metara, najduža trenutno traka u rudniku, nije najšira, uska je 1000 mm, ali je zato najduža. I prva ta zamena uvek donosi neko iskustvo i taj rad s njom. Išlo je sve dobro po planu, svaki dan po jedan sastav, grupa vulkanizera koju ja vodim, trenutno je radila izvanredno dve smene dnevno, svaki dan, 12 dana, prva, druga.
bez zastoja i faktički danas završavamo taj 12. sastav i traka sutra možda krene. Mi ćemo da pokušamo, kao što sam rekla vašem kolegi Cile, tu da budemo tu. Ja se nadam da će vreme da nam dozvoli i uopšte druge stvari, jer tu su prevoz i tako dalje, snaći ćemo se. Koliko ste zadovoljni radom ljudi, ponašanjem, druženjem, jel, pored sve grada moralo i to da postoji? Ponašanje ljudi i ekipe vulkanizera nas je vrlo malo, ima nas 6. To je jedna ekipa, da se pohvali, možda najbolja, ne da najbolja, jedna kvalitetna i kompetentna ekipa koja obavlja ove poslove. Da, mislim, i rukovodstvo da nema zamerku na našu stranu. Radili su bez pogovora, znači bez problema ikakvih, sve je teklo u najboljem redu. Da, vidim da su jednostavno ispadaju veseli posle malte ne 12 ili 14 sati rada. Da, da, bio je bezbeđen prevoz za njih sa sela i to je rukovodstvo odradilo pošteno, da ih vozi, znači oko 10, pola 11, 9, zavisi kad ih mi pustimo, da odu kući, da spavaju, da dođu ujutro opet. Veseli su, vidite, i šešire su nabavili, da budu jedinstveni, pošto smo mala grupa, ali su, ja ponavljam, izvanredni, znači dobri su i dobro. Drago mi je uopšte što smo stigli da zabeležimo ovaj trenutak, jer ja mislim da će to da bude, ne ono kako se kaže, istorijski trenutak, ali boga mi, za ovaj rudnik i za tu neku uštedu i brzinu i tako dalje, trake su stvarno nešto što mnogo znači. Mnogo znači, znači smanjuju potrošnju goriva, to je tačno, i prevoz rude, pošto je ovaj revir vamo, znači da ušteda velika, što se tiče proizvodnje. Hvala vam najljepše, Mišo. Pitanju je jedan vrlo bitan proces, da kažem, u sečenju trake, pa bi volao, u spajanju, ja se izvinjavam, spajanju traka, pa bi dala reč Miši, s kojim smo se malo prečuli, da nam sve to objasni rečima. Znači, određujemo ugao sastava. Počinje skidanje gornje gume, faktički mi to kažemo ljušćenje nožem, i tirforom koji vuče na ovu malu stegu ili žabicu, kako je ko zove. Noževima se prati, znači mora da se pošteno zapne, nije baš jednostavno.
da se dođe do sajli. Ona ima sajle, evo vidite, poduže, koje su glavni osnovna za vuču trake. Kad se odvoji ta strana, ova gornja, onda se stupa na pertlanju sajli, takozvano odvajanje svake posebne. Da se sve sajle oslobode, da budu slobodne kao prsti. Nemaju oni džabe šešire ove, baš su pravi kauboji u poslu. Pa vidite koja je vrućina, mislim 12 dana ovakve vrućine oni su izdržali. Treba izdržati vrućinu. Ali opet bolje nego da je loše vreme, pa sad. Jesmo istrpeli to. Evo, trenutno to se tako radi, znači, prosto neka malo fizikalija. Nije baš malo. Ali žestoka. Snage. Snage, snage. Snage treba pošteno. U ovu grupu samo trebaju koji su snažni. Jer ovaj alat treba da se nosi, da se seli, da se pomera, da se namešta. Znači da se okreće, da se prave uglovi i to. Da, ovu sajlu tamo, da, to se isto ne motava radnik, jel tako? Ja sam mislila da nije mašina, ne? To ne, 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 to sve, da, da. I koliko se to, znači... Proces ovog, ove izrade, ovog sastava, ove širine trake, oko 12 do 14 sati. Znači kompletna izrada. S tim što ne računamo vreme hlađenja. Znači ima vreme hlađenja koje traje jedno 2 sata. Znači priprema, vulkanizacija, prevulkanizacija filovanja, tako mi to zovemo, vulkanizacija od 12 do 14 i hlađenje 2 sata. Znači da se ohladi da bi mogla traka da bude spremna za rad. Znači to iseče oni tu. Tu je mer. Ali je konstantan rad. Znači mala pauza i mora, inače kad bi se malo duže odmaralo, ne bi se ni završio u tom vremenskom periodu koji sam rekao 12 do 14 sati plus hlađenje. Mora se prisustvovati hlađenju zbog praćenja hidrolike koja ovdje isto učestvuje u ovim alatima, da ne popusti, da ne dođe do, jer neće uspjeti vulkanizacija. Sad se pomera. Sad se namjesta da se iseče kraj. Sad će mi da namjesta. Sad će da se eče ovaj mali. Najbitnija karika je onaj, da se ovaj vrijem. Znači sad... Problem je, Mitke, koji radi sa dizalicom, nije pomenut uopšte. Bitna je i dizalica. Da pomenemo i njihovu prisutnost, zbog toga što je ove kotorove sa trakom, ne može da se digne ni ručno, ni ničim drugim, nego samo sa tom dizalicom. A on kaže, nismo njega pomenuli, pa da pomenemo i njega. Normalno je, ne, ništa. Znači ovo je sad sečenje. Sečenje, tako je, sečenje, određen je ugao, očišćen je gornji deo gume i seče se. Tako ono što sam rekao, ova šestorka mnogo izdržava. Mi smo radili i 5-6 smena uzastopno. Jer ne možemo da napravimo dve grupe, malo nas je. I onda moramo da odradimo, a zahtev proizvodnje, normalno, mi od ovoga živimo i primamo platu, moramo da se angažujemo maksimalno. Jer mi pokrivamo i kop i drobljenje, posle drobljenja sa pripada flotaciji, se okupili RBN, a po potrebi i RTB. Evo je tu nožica. Znači, za rad ovoga koriste se skalperi, noževi, bruslice. To ide, možemo to se... da kažemo, to je ručni rad. Znači, ručni rad. Da, baš, baš, baš ručni rad. Nema šta. Znači, kad se isto odradi i drugi kraj trake, ovako, i odvoje se te sajle posebno, onda se stupa pranju, znači pranju u benzinu, medicinskom ili vulkanizerskom, pa onda ide mazanje sa lepak,
pa se to suši malo. Postavlja se sirovi materijal na alat. Centrira se. Stroga prava mora da bude. I centrira se i onda počinju da se pakuju sajle. Ponovo se stavlja sirova guma da se dobije isto kao što je traka. Znači, faktički da se ne poznaje. Taj sastav treba da bude iste debljine, iste širine, isto sve. I da drži, da ne popusti ovu dužinu od 3000 metara. Evo, sad će da pristupe odvajanju posebno sajli. Znači, vade ovu jednu donju lajsnu i počinju da vade po jednu sajlu. Znači, ekipa je sad trenutno mirna, pošto ste i prisutni, znači oni znaju da se fino šale. I na svoje račune, ne samo na tuđe. Tako da... Lepše polovine. Tako da ovaj... Nema reči. Ovaj ima tu belju, najlepšu polovinu i njega ne visi. Da, da, sad su na žiku navalili malo, dobro. Pa dobro, on nije bio. Promeni se to, ide u krug. Da, je fair, da. Ono što sam rekao, znači mnogo stvarno rade, kad je to, dolaze i od kuće kad se zovnu i vozilo ide po njih, tako da nema problema s tim. Burio. Maksimalno se trude oko tog posla. A ovo je samo jedan kraj trake koji se obrađuje, a tek počinje posle drugi. Zato je taj vremenski period veliki. Ima da traži da je vodim stanom na poslu, stanom. To da nije dovoljno što i ja radim, sad i vi. Ah, kako pa novo šta sad. I baš mi to lažno. Vidim. Nisam mislio takvu ulogu da imam. Sad će oni to da bace vama. Sad to namestaju da bi počeli da raspetlavaju te sajle. Tako mi to zovemo raspetlavanje. Sad će početi mi nožem. Jednu po jednu. One su sve odvoje. Da, ako može. E, ovo je sad odvajanje tih sali, tako zvano raspretlavanje, krtlovanje. Znači, evo, sajla jedna već je izašla, ide druga. Evo, to sve radi tim nožima velikim. Neko je skalperima, neko i nožima. Je bilo povreda. Hvala Bogu, za sad ne, sa nožima nije pad neki i tako, a inače sa nožima nisu imali. Čuvaj se, ispusti se. Imaju i staža, bili tresni. Imaju i staža dosta, tako da su iskusni u tome, ne bi. Paze. Zamislite noću kad rade u 4 sata izutra ovo. Znači prva, druga, treća, pa u 4 sata izutra. Znači, opreznost maksimalna mora da bude. Ovo mora da je znači, ona i moja. Celo to je ta strana. E sad, znači, ceo taj... Celo, isto tako i drugi kraj mora da bude. Da. Znači, isto i drugi kraj tako mora da se otvori. I onda uz pomoć ovih sajli? Ne, ide sajla pored sajle. Aha. Pakuje se, znači, novom alatu uz ove grijene ploče. Na sirovom materijalu. To što dobijamo iz kolubare i na njemu se to sve odrađuje. Mora se očistiti da se opere, znači vesele se peru i u benzinu, da se malo pročiste skalperima, da budu okrugle. Sve to sa vremenom. Dobri, to se na veština nauči se sve to, ništa to nije, to se ne može naučiti. Mora se čuva, mora se budemo koncentrisani na to.
ništa drugo. Ali s obzirom posle recimo 12 ili 14 sati rada, to je teško. Pa teško, ali mora se. Mora se. Zahtevam posao. Pomalo opasan, ali dobro. Slušaj, ali ima malo, recimo, eto, malo ponosa. Ova traka nije radila koliko godina. Ima li malkice ponosa što ste vi ti koji ste osposadili? Pa dobro, normalno da ima, kao i ovaj... Mi smo ponosi mi na sami sebe, ali pa ne znam, drugi da su ponosi na nas. To je vrlo... Mislim da nema razloga, zato smo i ovde, da ti kažem. Znate šta, mnogo je važnije da drugi daju ovaj... Ocenu našeg rada. Mi smo zadovoljni našim radom, normalno. Ali, i uradili ste kako je najbolje mogli. Ali je mnogo je više onih koji treba da budu... Epo, što se toga tiče, zato smo mi ovde. Zato smo ovde da i drugi vide, jer mnogi ne znaju. Mnogi ne znaju. Novica... Prvo ovako je osposobljavamo. Dobro, ali televizija nije nikad ovako radila. Sad radi televizija. Eto, vidiš, znači da i televizija ne radi svoj posao baš. Ne, stvarno, radite na ugovor, ili tako još uvijek? Na ugovor, još uvijek na ugovor. Nadam se još uvijek, a možda... Pa, Boga mi je s ovim poslom, direktor više vidi nego mi ovako, mi smo na... Kaži mi malo o ovom poslu, ti si dugo vulkanizer, ja koliko se znamo, znam da si dugo vulkanizer. Pa, ja sam dugo vulkanizer, mi smo delom generacije, svi završili smo školovanje u Nišu, baš u ovoj struci. I od onda radimo zajedno svi, znači 30. godina. Ja sam napustio, pa eto sad pod ugovor sam se vratio. Pred puštanjem smo trake F. Sad će Cile, naš prijatelj iz prošlih priča, danas da nam kaže gde smo, to je gde se nalazimo i šta je ovo ispod nas. Mi se nalazimo u tunelu gde je pogonska grupa transportne trake F. Ovo što vidite ovde ispred nas, to je prvo ovo ovde, to je elektromotor transportne trake F, reduktor transportne trake F i pogonski bubanj transportne trake F. Znači u toj pogonskoj grupi prenos se vrši preko od elektromotora preko reduktora, spojnice i pogonskog bubnja. I to je pogonska grupa koja služi za pokretanje ove trake koju smo mi sad skoro zamenili i koju ćemo danas zapustiti u rad. Idemo dalje pa ćemo da vidimo šta nas dalje čeka pre puštanja. Da. Sad smo kod? Sad smo kod dodavača iznad transportne trake F, hidrododavač HDF. On opskrbljuje rudom transportnu traku F i transport rude se dalje vrši preko transportne trake F. Možemo da pustimo ovaj dodavač malo u rad da vi vidite kako to funkcioniše i kako izgleda. Mi smo i ovaj dodavač sada u ovom remontu obuhvatili, kompletan remont njegov i osposobljenje za neki uspešan dalji rad. Čekamo puštanje. Čeko! Tebi štaba tu lijepe slike. Potez neće da vuče. Kad je dobro. Neće da vuče potez. Ja nima uslovku, Pope. Vidi uslovku, nima. Rasporedite se novice još jedan tamo. A šta su? Hidromotor je gore, ono. Ne znam. Ej, sad usu. Jovice! Neće da budeš na vezu sa Darkom tu. Sirena označava šta? Puštanje transportne trake F. Evo sada je dat uslov za pokretanje. Otvorila je elektromagnetna kočnica i traka je pokrenuta. Ovo nam je probno puštanje, pa sada su uvedene malo mere opreza, imamo ljude raspoređene i na zateznom uređaju i sada je pratimo. Ako bude došlo do problema dole na zateznom uređaju, postoji sajla, potezni uređaj koju će ovaj čovjek povući tamo i zaustavit ćemo traku. Ali pošto
do sad još nije stala, znači da se i tamo dole ponaša normalno. Ovo znači da je sve u redu, je li tako? Pa trebalo bi tako da bude, mada moramo sačekati bar 5-10 minuta da obrne jedan krug. Ona jedan krug prođe za 12 minuta i onda ćemo biti sigurni da je sve u redu. Cile krenuo do davača. Krenuo je, znači u sistemu proizvodnje je tako, prvo se pokreće transportna traka F, posle toga dat je uslov dodavaču koji napaja transportnu traku F sa rudom. Ruda sa kupe koju imamo iznad, ona je tu na dodavaču, znači pada na dodavač i odatle se transportuje na transportnu traku F. I transportnom trakom F normalno dalje na traku G i na drobljenje na daljnju preradu. Ovaj hidrododovač pokreće ova njegova pogonska grupa, to je hidraulični dodavač, imamo hidromotor. Snimite ga. Ugelj Darko, poslovođa mašinskog održavanja faze 2. Malo pre u priči rekao si nam da si bio na jednom, na drugom, da si ovde mladi poslovođa. Šta to znači? Ovde sam samo 15 dana dok kad je krenuo remont, u stvari 16. dan. Znači ti i tvoja grupa ste, da kažem, zaslužni za ovo sad sve što je krenulo danas, je li tako? Pa pre bih rekao ova grupa i ja, pošto su majstori radili, oni su najviše radili, a ja sam tu bio pored njih. Reci mi koliko je bilo teško, koliko se radilo, recimo, dnevno, jedna smena ili više? Radilo se 12 sati dnevno, da je bilo teško, bilo je. Vidite, ovdje su uslovi, temperatura minus 10 stepeni, napolje 50 na sunce. Znači, vi ste imali prirodni klima uređaj, je li tako? Da, ovde. A je može da nam kažeš, da nam prvo kažeš koji su ljudi u tvojoj grupi, pa ćemo da uzmemo i nekog od njih i da čujemo njih. Pa tu je bilo Veka majstori, Novica, Željko, Mladen, jedan Mladen, drugi, Jova Varioc, Jovica. Ako si nekog zaboravio, on neće da se ljuti zato što je ovo ovako trenutak. Evo, sad ću da ja priđem, jel ovo je jedan od njih, jel tako? To je Veka majstor, vođa posle. Evo, sad ćemo malo njega da ove pitamo. Molim te, predstavim. Novica Trejlović. Reci mi, koji je tvoj posao bio ovde? Pa, moj posao je rada na vlačenju transportne trake F, rada dodavaču na zameni pogonskog bubnja F i tako, ostalih sitnica. Jel si zadovoljan sad kad vidiš da je ovo sve krenulo posle tih 15 dana? Pa jesam, zadovoljan sam. Kako ti se čini, kako je prolazilo? Pre nego što smo počeli ovo snimanje, vidim da ste dosta veseli ovako posle svega. Pa dobro, veseli smo jer smo završili taj posao koji je trebao da se odradi.
Nije bilo nikakvih većih problema, ne? Ne, ne, većih problema nije bilo, tako da smo sve odradili kako treba. Dobro, hvala. Jel ovo isto kolega? Jes, on je sad danas došao prvi dan. Došao danas prvi dan? Da, ja sam došao sad. Molim te, prestanite. Ja sam Slaviša Zlatić. A tvoje mesto ovdje je? Pa isto kao od kolege, baš im bravo na održavanje transportnog sistema faze 2, tako, ili transportni sistem. Da li si bio ovih dana tu, ne? Ja ovih dana nisam radio, bio sam na godišnjem odmoru, tako da... Dobro, ali zato danas ćeš... Danas sam bio, danas sam učestvovao, da. Šta je bilo danas ovo, tvoj posao danas? Danas smo u jednom presipnom mestu, Sipku, mi to zovemo Sipku, ovo je... Metalne ploče smo ih menjali, one se habaju prilikom transportne rude i onda smo to menjali, par komada. Jesi ponosan na svoje kolege koje su završile posao? Da, ja. Mnogo sam ponosan. Hvala ti. Hvala vama. E, ovako, Cile, čuli smo da imaš još nekoga da nam... Staviš u svom ovom poslu, znači jednog, kako da kažem, saradnika ovdje, tako? Pa bi ti dala reč da kažeš nešto o njemu i njegovom poslu. Evo ovako, predstavili su se Darko Cugelj kao poslovođa mašincima, Željka Sporića ste tamo intervjuisali na fazi, imali smo Mišu Racića koji je bio poslovođa vulkanizerima, imamo čoveka Popović Zoran, on je vršilac dužnosti, odnosno zamjenik poslovođe koji je za vrijeme ovog zastoja odradio dosta poslova što se tiče te elektrostruke. Pa bi volio i on da vam se predstavi i da vam ispriča nešto o tome. Evo samo malo. Ajde, molim te, predstavim. Ja sam Zoran Popović, VKV električar na transportnom sistemu. Reci mi, koje je tvoje, da kažem, posao bio sa sve ovo vrijeme? Pa, uvođenje instalacije ovdje za pokretanje transportnog sistema i ove trake. Može da nam pokažeš to? Može. Ovo je sada jedna od najmodernijih sistema i najsavremenijih. Sad, jel ima tu nekih stvari koje su bitne da malo upoznamo ove naše gledaoce koji gledaju sve ovo, a vide, a nije im ništa jasno? Pa ovo su elektrouređaji, releji, automatski osigurači i kompjuter. Pomoću ovog ormana pokreće se ova traka. Jel je to od skora ovdje ili? To je pre 2 godine urađen ovaj sistem po novom izdanje. Dobro, i vi kao električari ste morali da... Da. Dobro, hvala ti puno. Hvala i vama.